trebalo bi da ljudi koji se osjećaju kao vernici da ovu sedmicu poste. To je dobro i za njih i za njihovu porodicu, za njihovo duševno i duhovno stanje, ali pre svega i za nazidavanje naše vere, jer zapovest crkve jeste post. Ja sam čuo da su prodavnice ispražnjene, ali mesni delovi su ispražnjeni. Ja poručujem ljudima da je i mnogo im je svrsishodnije i jeftinije da poste ove dane i da se pripreme za doček Vaskrsa. Onda ćemo, hvala Bogu, i svi da sa svojim porodicama i da jedemo i da pijemo, ali do tada se pre svega molimo, jer i Hristos je sam poručio kada dođe ženik, onda će svatovi jesti i piti, dok mladoženjan nije sa njima, oni će da poste. Znači, dok Hristos ne dođe u slavi, mi treba se pripremamo, da se molimo i da ga očekujemo. Ako ikada je bilo vreme da treba da se molimo, onda je eto ovo vreme upravo tako, da se molimo za zdravlje, pre svega za život i za mir među ljudima. Tako je, daće onda Bog blagoslova za sve naše poslove.